Miljane, Miljane, ako želiš da me vređaš, nije problem, samo dođi Plira, za sto. Jer ja vrlo dobro znam koga ću da odaberem za šta. Ako želiš da me vređaš, nije problem, samo sedi za sto. Pa sad mi se ne šlihtajte. Ne moraš, vređa me odada, ali ustani da... Hoćeš da jezik ti vređa mu mašno, možda li paži. Hoćeš da vas vađu. Pa nisi te lekare. Ja sam, ti ali ako ništa, pa ništa samo za mogu. Ovo je čerku jedinicu. Da. I on je poznat i to isto za show do. Tvoj otac je gostovao na televiziji već godinu. Tako da kao da je član. Ti bilo prvi da pričamo. Može. Ajde sad mi to dok mi žena pismo zbunjujem. U stvari nije dugačko, dobro. Ajde, tiho. Tišina, silent, please. Thank you. Dragi zadrugari, kao što ste već čuli, u Zadruzi će 13. novembra biti veliki dan. Miljana i Bilalova... Maj, ja se izvinjavam, zbunjuju me ljudi kad pričaju oko mene. Ajde, Miljana, sedi tu, samo da pročitam pismo, dekoncentrišeš me. Dragi zadrugari, kao što ste već čuli, u Zadruzi će 13. novembra biti veliki dan. Majina i Bilalova svadba će... Biće do... Ne mogu da čitam kad sedi neko pored mene. Sedi, molim te tu. Čekaj, dekoncentrišeš me. Dragi zadrugari, kao što ste već čuli, u Zadruzi će 13. novembra biti veliki dan. Majina i Bilalova svadba biće do sada neviđeni spektakl. A na vama je da se tog dana lepo provedete i da uživate. S obzirom na to da ćete u nedelju 13. novembra prisustvovati venčanju Maje i Bilala i da će biti svedoci ove velike ljubavi, važno je da sve bude elegantno, da budete elegantni i veseli i da se lepo provedete. Na vama je da sada podelite ostale uloge, odlučite ko su Majin i Bilalovi roditelji, stari svat, kumovi, mladi brat i matičar na venčanju. To je ovo što sam ja predložio. Hvala Bilali, ja biramo sami. Momačko i devojačko veče će takođe biti organizovano, ali o datumu ćete biti naknadno obavešteni. Hvala. Pozdrav veliki šef. Znači sada određujemo ko su Majini i Bilalovi roditelji, stari svat, kumovi, mladim brat i matičar na venčanju. Znači to sad. Normalno.